Ništa, Urke, 30 sekundi sačekaš, ništa. Nema veze. 30 sekundi sačekamo. Dobri moji, evo ovako, 21 broj ljudi se već popravio, Željko, tako da nemoj, molim te, da zameraš što alpisti nisu tu. Već je jedna detaljena sa 4 lista došla. Mogu li gosti da odgovore na pitanja sa da ili ne. Dobro večer i dobrodošli još jedan live. Sa nama su večeras, da se predstavim, sad sam počeo se predstavljam. Zašto? Zato što smo po analitici YouTube-a vidjeli da ima mnogo ljudi koji novi dolaze, pa upadnu, pogledaju neki klip levo-desno, pa odu, pa ih nema. Da vam se predstavim, ja sam Mirko Rašić, večeras sa vama bit će Alfa Romeo Klub Srbija, jedan predstavnik i jedan osnivač. Bar smo se tako dogovorili, da. Dobro večer, ja sam Mirko. Ja sam Željko, drago. Drago mi je Željko. Lazar. Drago mi je Lazare. A sad kad smo završili ovu formalnost, naš Urke Simpa i Rakije, kad smo završili formalnost. Može. U isto vreme. Može. Trema, može, vre. Može. Nije nikakva šta? Trema. Već je 45 ljudi tu. Kaže, Trovačina večeras, još detelina, Željo, pokloni mi leđere u lajvu, bila bi fora. Ne bi bila fora uopšte. Bi bila leđere se znaju šta je. Ovako, prvo da vas pitam, kako ste, Željko, kako si? Ja sam odlično. Hvala na pozivu u live. Dugo smo odlagali to, ali evo, napokon smo tu. Drago mi što te vidim. Ovo je, samo ti kažem, prvi live, ali ne i posljednji. Već imam planove za sljedeći, za par meseci, zato što večera ćemo biti dosta opšti. I opšte ćemo i pričati mi međusobno. Jasno. I sa publikom nakon nekih 30 minuta kada mi završimo naš razgovor. A onda bih išao specifično, pa bi odvojio jedan live samo za određene modele Alfe i da mi konačno razbijemo tu predrasudu oko svih stvari, da li se Alfa kvari, da li ovo, da li ono. Tako da pozdrav svima koji nas gledate, dobroveče prijatelji, već vidim ljude koji voze francuske automobile, nemačke automobile, italijanske automobile i vidim, Željko, volim te od Bojana. Joksimovića. Dobro je žena prati, da? Da, dobro je žena prati, 100 ljudi je već uvijek tu. Uvijek u muškom rodu govori. Recite mi, Lazare, kako si ti? Odlično, hvala također na pozivu. Lepo je što imaš ovakvu emisiju gdje neguješ ovu, da kažem, kulturu automobilizma i pozdravljaš sve redom koji se bave time i simpatizuju sve. Hvala također Željku. Što je ukazao poštovanje starijoj generaciji. I doneo meni ovu majicu, tako da mi večeras ne znamo ko večeras vodi program. Da li program vodi Željko, da li vodi Lazar, da li vodiš ti. Slobodno možeš da budeš glasniji, znaš i sam zašto jer te nismo ozvučili, ali nas dvojica sa mikrofonima smo između tebe. Kako god da neko to protumači. Možda se ne čuje. Da si podmićen u suštini. Ja moram ovako, non stop da prilazim kao reci nešto bliže. Kao oni špijuni, znaš ranije oni filmovi kao špijunaži, pa kao, jel možeš to samo da ponoviš još jednom ovako? Meni to lično nešto drugo, ali... Ali dobro, nema veze. Samo da ste pisni. Nećemo. Gde može da se nabavi majica kao što ima Željko? Može u našem šopu Alfa Romeo Kluba Srbije, ima na svim mogućim stranicama, samo tako po imence ukucajte, izaći će šop, ima jako dosta artikala vezano za klub i uvek su sa našim obeležjem. Moram ti kažem, izvini, čitao sam pitanje, samo zato što sam vidio da je u pitanju nešto konkretno za klub. Dobro, naravno, sve tu smo u ime kluba. Da li smijem da vas pitam koje ste godište, koje si godište, Lazare? Da, ja sam 77. godište. Što kažeš starijim generacijama, ti si mlad, ti si kao mi, Željko, koje si godište? Ja sam 88. godište. Dobro, i ti koji ja izgledaš, brate, stariji. Šta stariji? Ne, hvala ti. Mislio sam mlađi, znaš, ošišao sam se na brzo i sad ti mi govoriš sam ja stariji. Ne, reci mi, je li od 30. ide brzo do 40. ono, tapa. Pa meni od 24. od 23. u stvari, kada sam počeo ozbiljno se bavim preradama na alfama, jako brzo stari. Au, brate mili. Kaže, dobro, sveže fore večera su apsolutno prisutne u lajvu. 147 ljudi je trenutno tu, simboličan broj. Znaš, može ovako da ostane, nije problem za nas nikakav. Pazi, 156 sada.
Pa šta je ovo namerno, va, dajte! Pa da li je moguće? Uroše, ali možda veruješ da je bilo 147 i 156, sad čekamo 159. Čekaj, izvini, ali Alfini brojevi su prestali da se prave, tako da smo u blizu kraja, ima 159 i veći broj, da, nema, sad su umetnička imena samo. Ne morate vi kao Francuzi, dodajete nule, znaš, kao 508, pa 5008, pa ovo. Ili kao Audi za kubikažu, da. Da, bukvalno, bukvalno. Jezivo je to, znači, za Audi za kubikažu i za oznake 4.0, ono 2.0 unutra, jezivi su baš. Pričat ćemo večeras o tome zašto je autoindustrija otišla u neki sunovrat kompletan. Ja ću podeliti neke svoje stvari sa vama i svoju ljubav prema Alfa Romeo koja je došla sasvim slučajno. E sad, trebaju mi par osnovnih pitanja za vas. Željko, kad si prvi put zavoleo automobile? Zavoleo automobile? Pa, bio sam jako mlad, eto, ne mogu ti kažem tačno sa koliko godina, ali u neko doba kada sam dobio otprilike prvu 155-icu Burago, u DTM izvedi naradbo, naravno kako bi drugačije izgledala 155-ica. To je bilo sa nekih između 10 i 12 godina. Inače mi je deda bio automehaničar, pa sam se stalno vrteo po garaži, gledao za to doba. Da, vozi neka stara Lada, Kečevi, Jugići i tako. Da, to je neverovatno. Meni je otac automehaničar. Deda mi je bio zanatlija, ali je neverovatno kako kada roditelji ili neko u tvom okruženju prirodno ti prepusti da vidiš da li ti se to nešto sviđa ili ne. I ako ti se svidi, ne kao forsiranje, kao moraš da sedneš u kola, moraš da voliš kola, nego vidi da ti se sviđa i onda te još pogura, razumeš, na tu stranu. I to je gotova priča za života. Pa, mene nisu pogurali, ali eto, imao sam gde da vidim. Inače, u familiji imam još nekoliko tih ludih stričeva, braće koji se bave preradama, GPA-dom, prerađuju kola za te stvari. Eto, ja sam iz te neke familije sa strane, da kažemo, Beograda, zaluđenih za to. To je to. Lazare, ti prvi put automobil, ljubav? Pa, kod mene je krenulo nekim pravcem ne baš automobil, ali prevozno sredstvo, konkretno, pošto smo kao klinci dosta provodili vremena na selu. Dobro. Tu je naravno prva mehanička sprava bila traktor. Traktora, Lamborghini, vjerovatno. Crveni je bio. Dovoljno. Dovoljno. Pokojna naša fabrika iz bivše Jugoslavije, sada u Srbiji. I onda, naravno, ko klinci smo se peli na njega, čačkali, svašta nešto radili, deda nas jurio i tako to. I tu je se rodila neka ljubav prema tim, da kažem, mehaničkim sklopovima. Automobil prvi, naravno, vezan je za mog pokojnog oca. Volao je dosta da čačka oko automobila, nije bio mehaničar. I, naravno, tu je svojevremeno bio Fiat 127, kao porodičan automobil. Da. I tako je krenulo. Lagano i naravno posle kako smo bili stariji, onda smo počeli da pratimo malo i trke i naravno taj famozni DTM koji je obeležio sve. Pozdrav za Slovačku, sve koji nas gledaju tamo. Reci mi sad, Lazare, prvi auto koji si posjedao? Pa prvi automobil sam nasledio od oca, to je bio Fiat Ritmo 75 SX. Dobro. Imao sam jednog drugara koji vozio dizela Ritma, znači to je bila smehoteka, proizvodili su ali i dizele. Dobar auto. Ali dobar auto, dobro. Zaista dobar auto. Željko, ti prvi auto? To meni je bio Fiat Stilo, mi je bio prvi, da kažemo ITD je bio prvi. Prvi koji sam dobio. Jesi čuo komentar? Tako je. Tako pa ne, pošto mu je prvi auto bio ITD Fiat Stilo, razumiješ? Ne, odličan auto, naravno, i sa troje vrata. Dobio sam ga da se učim kao na njemu. Ja sam htio onaj Abarth žuti, normalno, kad pomisliš na Fiat Stila, to je to, ali eto, imao je neko ko da me usmeri i kaže, ne može, imaš 18 godina. Pazi, interesantno, italijanska kola u porodici, italijanska kola u porodici i kod mene italijanska kola u porodici, Fiat Uno, 12 komada različitih boja, različitih motora, različitih paketa. 12 komada Fiat Una, Fiat Punto. I onda ja kad sam položio, vozio sam Pandu i obrnuo sam celu gamu Fiatovih, znači vozio sam Multiplu, vozio sam Pandu, Keca, Pandu, Dvojku, Seicenta, Keca, Dvojku, vozio sam Punta. Zato si postao, izvini, mehaničar. Pa, znaš šta, od svih stvari... Iako su dobro to vozilo. Od svih stvari koje sam popravljao, znam da ovo možda sad zvuči nevrovatno, ali Italijani i Nemci, tačnije Volkswagen, su najprostiji meni za rad. I dan danas.
Znači, verovatno. Kompletno i ovo ovde što vidiš je jedan od najprostijih motora i sklopova. Znaš, tu ne treba ti da lomiš mozak kako, šta, ovo, ono. To je vrlo prosto urađeno. Jednostavno, pardon, da pišu ljudi kao ne kaže se prosto, kaže se jednostavno. Jednostavno. Da, jednostavno urađeno. Evo pišu ljudi JTD Paua. Ali, sticajem okolnosti, dobio sam knjigu Enzo Ferrari. I moj put, čini mi se zove moja priča ili tako nešto, moj život, nemam pojma. I u toj knjizi sam ja zapravo naučio osnivanje Alfa Romea, kako je osnovan Alfa Romeo, šta znači Alfa, zašto Romeo, kako je to bila kolaboracija, inženjer, ovi, onamo. I prestanak rada. Da, sve sam naučio. I to nije bila moja prva ljubav prema Alfi. A reći vam, nakon vaših odgovora, šta je bila prva ljubav prema Alfi, s tim u vidu i pitanje, kako si zavoleo Alfa Romeo? Kako sam zavoleo? Kako? Pa, počelo je od toga Autića Burago, ovaj, koji sam dobio. To kao klinac, sad sve voliš, gledaš, pratiš, ali neka prava ljubav je kada je brat moj, ovim putem ga pozdravljam, doterao jedno jutro 156-icu. Sada sam ja gledao i 155, 145, 146, vidio sam i 33 na ulici, ali privlačilo me, ali ne toliko. I onda kad se pojavila ta 156 u dvorištu, ja sam začutao i gledao. Drveni volan, menjač. Da. Tu mislim, nema šta dodajem na to, ali tad sam imao možda jedno 14 godina i rekao sam jednog dana, ja ću kupiti ovaj auto. U to vreme je to bilo onako solidno skupo otprilike, ali to je neka moja prva ljubav i direktan kontakt sa Alfom. Zato sam gledao, nekako sa strane uvek sviđalo mi se, ali nisam bio siguran da li je to. I onda, na prvi dodir, to je bilo rešeno i tu nije bilo šta. Jako interesantna priča, jako interesantna, jer ja sam 2007. 2008. Moj prijatelj je dovezao 156-icu, ja sam prvi isto kad sam seo, bio sam i sam znao, čekaj, ovo je nešto nevjerovatno. Lazare, ti? Pa, kod mene je krenulo sa DTM, naravno. Moj kum koji je imao svoje vremeno među prvima satelitsku konekciju. Dolazili smo kod njega vikendom da gledamo i da navijamo DTM. I svi smo nekako bili za Alfu opredeljeni. Normalno. To je se nekako usadilo u vene, a zatim posle toga ubrzo upoznao sam jednog drugara koji je isterao glanc novu sa sajma Alfa 33 1.7 16 ventila i onda mi sednemo tamo, znači auto, to je već neka 93. godina otprilike, sedaš u nešto što je nepojmljivo za to vreme tada. Poprilično. Da, zbog opšte situacije kako je bila. I zatim ubrzo posle toga, dobro, ne ubrzo baš, ali nekih 5-6 godina kasnije, u jednoj firmi u kojoj sam radio, jedna od mušterija dolazi sa 156-icom 2.5 V6. I onda je bilo kraj. I taj V6 sam morao imati i imam ga i čuvam ga i to je nešto što je deo ozbiljne istorije Alfe. Ako neko želi da investira, nek investira u V6. Da, u V6 definitivno. Stvarno? Bukvalno kažu ljudi, neka ženska osoba je napisala Alfisti najveći frajeri. To sam morao da kažem. Hvala je. I to smo čak je. Znači, šta je interesantno, ja sam 33 Boxster, prava priča, evo kaže čovjek, 33 Boxster, ali nije Boxster, nego je Boxer, ali dobro. Da. Možda je Manuo je. Imamo tu prelamanje iz Porschea ovaj. Da. I Subaru-a. Misliš da je to čudno? Pa nije. Ja sam radio Alfe. Čale mu je popravljao Alfe uporedo sa zastavnim programom, ali svi znamo da su Italijani dali zastavi blueprint, kako kažemo, za mašinstvo i dosta stvari su bile onako lagane za rad i mnogo brzo sam ukapirao i ukočio sve stvari. Moj tata je vozio Fiat 132 Mingafiori. Znate o čemu se radi, i pelna, crna, četiri crna kraka, pogleo, brate. Pa gdje je hladno ti u studiju, nema je. Gdje je hladno, ovdje su cevi od grejanja, gdje je hladno. I ja sam, ne mogu nađem taj auto, već 10 godina pokušao da ga nađem na oglasima, da ga iznenadim.
Ovaj, sva sreća, on ne gleda live, tako da mogu live da pričamo priču, iznenađenju, zato što ćale moja sezona, super ti ovo. Igraš se, znaš. Jel radiš nešto, popravljaš? Popravljam, dobro, okej. Okay. Da, sad je sve u redu. Alfa Romeo za mene je bila 156-ica V6. Na felama koje su baš skupe od osobe koja mi je zaista draga, s kojom se ne, vidio sam se bukvalno dva puta u životu. Ovaj, seo sam unutra i bukvalno sam bio svoj zona, okej, okay, to je to. Ne želim dalje. Unutra su bila kožna sedišta, crno-naranđasta kombinacija. Crno-naranđasto, ali baš ovako naranđasto. U 156. Jarko, 156. I ja sam bio sa zona, okej, okay, šta je ovo, čovjek? Ja ne znam da li to imamo. To je vjerovatno čovjek da. Nešto uzimao, dorađivao nešto svoje, da, što je možda klasika. I najlepša stvar, što je najlepša stvar generalno. Sada bih povezao celu priču sa pričom o tvom ocu. Rekao si, stalno je nešto čeprka oko kola, zar ne radimo mi to sad i dalje? Mi, radimo. mi. Vozači su se mnogo podelili. Yes. A ranije su vozači bili... Vozači. Bravo. A danas su oni konzumatori automobila. Tako, možda bi i sama industrija je modele prilagodila i pakete opreme za konzumaciju, a ne za tako vožnju. Je. Daj mi parking senzor, daj mi line assist, daj mi tempomat. Znači, neću ja držim volan, mrzi me. Neću ja držim gas, mrzi me. Neću ja pratim trake, mrzi me. Neću ja parkiram paralelno, mrzi me. Daj mu sve. Znači, kao današnji auto ima puno elektronike. Druže, vrlo prosto, vi ste to tražili. A skratit ću ti, izvini što te prekidam. Jednom rječu može se da okruži to samo. Pod ime Volvo, oni daju sve to, samo da ne voziš kola. Mislim, fizički da ih ne voziš, samo da ih upraviš. Ali, bukvalno. Ali, znaš, ja sam dugo vremena vozio Golfa dvojku. To mi je bio auto koji sam dobio kao prvi auto. I dobio sam ga sa puknutim blokom motora i sa trulom školjkom. I onda sam morao da uradim ceo projekat i zavoleo Golfa, zavoleo celu priču. I zato sam ono u par live-ova pričao sam bipolarna ličnost između Vagena i Alfe. I da kad mi ljudi pitaju koja sva kola bi voleo, drže, to je tako teško pitanje. Koji ti je dream car? Ja to prestajem da pitam ljude. Kao, koji ti je dream car? Giulietta, Quadrifoil. Kao, daj bre, druže, vozio bi 33-ku, vozio bi 155-icu. Ne gledaju svi, svi isto na to. Možda je to ista stvar kao i sa ženama. Ne. Možda, ali moram samo jedan komentar da ti dam. Apsolutno. Mi ovdje koji sedimo i ljudi koji nas gledaju, zdravo svima, nisu prosek da. U ovome svetu u kome živimo. Znaš, nekad se zapitam kao, što je nama ovako, što je ovo, što je ono, kad mi se imamo ruke za ovo, imamo glavu za razmišljanje, zašto nam je ovako onda? Pa zato što mi nismo prosek. Tako je, i nismo većina. To. Nismo većina, apsolutno. No, hajde da se vratimo na ovu našu manjinu. Kada je osnovan klub? Klub je osnovan na jesen 2004. godine. Rano. Osnivačka skupština održana zvanično i od prvog dana mi smo registrovani klub sa statutom, sa APR-om. I konkretno svake godine se poštuje taj statut sa reizborima, glasanjem i tako to. Znači, jedan od, da kažem, ne zato što sam ja učestvovao u toj priči, ali stvarno jedan od najozbiljnijih klubova. Krenuli smo ozbiljno, a sad ovaj nivo koji je dostignut dugujemo Željku i ekipi koja ga okružuje. Jer su oni bukvalno taj neki stepenik gde se mučiš i opstaješ, preskočili, ali za jedno 5 stepenika i napravili stvarno fantastičnu jednu priču u ovoj našoj zemlji. Bio sam na skupu i pričao sam, ja mislim, 200 puta. Ja mislim da sam ljudima bar pričao... Bar 200. 200 puta sam ljudima pričao, zato što sam obišao svoje skupove i od ono, od Interkontinentala do, znaš, zaista, znaš, kad dođeš, vidiš strastvene ljubitelje automobila i vidiš automobile koji su prelepi, uživanje, muzika, klopa, druženje, i ja sam mislio zona, pa ovo je top. I onda mi se desilo drugi skup kad je bio i spalio sam se, došao sam dan ranije. I vrate, to mi nisi rekao, evo sad, tipa, dobro je. Bio je u nedelju, lupam ili yes, u nedelju, ja u subotu u košutnjak i dolazim
I kao gledam na sat. A ono pašnjak. Najgore, bile su parkirane 3-4 Alfe. Bile 3-4 Alfe parkirane. I kao tu su. Tu su. Sada da dođu oni. I to brate, izvisimo ko pavijan i vratimo se i kao, a šta ćemo sutra, aj kao, brate, sramota me, nećemo da idemo, kao, mada to nije realno opravdanje. Da, dobro, da. Nije opravdanje. Željko, kada si stupio s njima u klub? 2014. godine. Pratio sam i pre toga, ne toliko aktivno, ali 2014. baš aktivno i ozbiljno, jer sam vidio da je to, da kažem, jedno porodica ili da kažemo porodičan klub ili tako. Alfisti su jako veliki, dobri, pošteni ljudi i uvijek imaju taj neki, da kažemo, prisan i porodičan odnos sa svima. To me najviše i privuklo. A izvini sad na tvoju konstataciju da nisi bio na većem skupu. To zapravo nije bio skup, to je bio roštiljanje naše, znači godišnje koje se održava jedanput ili dvaput godišnje. Skupovi su mnogo bolji. Pravi skup međunarodni je mnogo dobro. Ko ne zna, neka pogleda klipove na našem kanalu. Da, to je roštiljanje prolećno bilo, kao i svake godine bude minimum 200 ljudi. Fleksuješ jako, znaš zašto? A šta skup? Nije ovo, to je roštiljanje, jedno najobičnije. Bitno je da kažem, da, roštiljanje. Najobičnije roštiljanje. Ne uveličavam. Jasno da izgleda bolje nego većina skupova koje prave drugi. Ne, to nikad nećete čuti od nas. Znam, mi smo skromni, ali tako je, to je činjenica da je to roštiljanje. Inače, da, na nedeljnom nivou se momci okupe na svake druge, treće nedelje. Da, i vikendom, naravno, na parkingu Košenjaka i tu se skupi po 30-40 automobila. Što je ono kao, idemo dobro, na kasu. Dobro, kako, kada, ali da. Ali super, meni takav vid druženja nisam vidio nigde. I zaista ne mogu da imenujem određene klubove i brendove koji voze, ali ponekad druže. Automobil bira čoveka, a ne čoveka automobil. Postrano, da. I ne možeš, brate, da seneš čovekom, pričaš, možeš da pogledaš šta vozi čovek. Znaš, bukvalno možeš, okej, kao nije stereotip, nećemo generalizujemo. Šta bre, nećemo generalizujemo, brate, vidim čoveka, znam šta vozi, apsolutno. Čak znam i ove što voze električna kola. Šalim se, naravno. A Smart, čekaj. Ne, to je okej, to sam vozio iskreno, ti kažem, električni auto bi kupio bi Smarta ili one BMW i3 što smo snimali, one i3. Unutra, drvo, koža, sve da se osjetiš kao da voziš kao da si kući, bro, čoveče. Znaš koliko je lepo, brate. Kaže, evo, sedim u vaginu, sve ima živo boli. Da, dobro, preskočit ćemo sve te komentare. Imam sad sljedeće pitanje koje mnogo ide statistički. Koliko klub broji članova? To ću ja najsvežije. Pa broji u proseku, ako da kažemo, od godine do godine bude oko 200, 200, 2, 3, 5 pretplaćenih članova bude. Korisnik, sa članarinom godišnjom. Korisnika naših, da kažemo, foruma naše, koji inače je osnova naše kluba i temelja, je preko 10-12 hiljada korisnika. Često bude aktivno. Važno, da, što je jako važno u ovom vremenu Facebooka, Instagrama i svega, forum Alfa Romeo Kluba Srbije i dalje živ. I to izuzetno živ. Svi pišu, pronalaze probleme, ko je alfista, ima raznih rešenja, nek se priključe ekipe, pozivam ih javno. Nije sekta, nego je to pravo, da kažemo, domaćinstvo. I baza korisnih informacija, saveta, recenzija nekih automobila. Znači, ono gde se ide u dubinu, sada, ok, ti uradiš recenziju automobila, ali na forumu ti imaš kontakt direktno sa vlasnikom koji vozi neki automobil, znaš, i krene da piše subjektivno. Tako da, je, da. Ali znaš, ima svega. Ajde, da. Znaš, šta je ovo, okej, to je to, ili ovo, ili idi kupi ovo, ili ovaj auto. Pomerio sam sedište, upalila se lampica od airbaga, šta je to? Da, nismo imali još to pripočeo sad. A prelistao sam forum, dobro. Da. Ne baksuzire. Ne, majok. Pozdrav za Sloveniju, sve koji nas gledaju tamo, za Novi Sad i odakle god da nas gledate, napišite slobodno. Recite mi, da li ste imali pokušaje preotimanja foruma, Facebooka? To je dosta čest slučaj ovde. Suočeni smo sa stvarima da ja sam bio suočen kao i većina ljudi koji bilo šta rade na društvenim mrežama ili digitali. Zaboravljamo da to nije naša imovina. Kao, ovo je moja kuća, to je to kao. Meni se desilo da za malo ne platim domen pa da izgubim domen neovlašćeni serviser.
I to je to, druže, tako neko drugi to sad ima i ti ne možeš ništa, sav tvoj rad ovaj pada u vodu. Tako. Da li ste bili suočeni sa nekim vidom, ne mogu kažem mržnje, ali neprijatnih dešavanja na internetu? Jesmo, imali smo dosta, pogotovo kada je klub zaživeo i stao na noge. Bilo je osnivanja paralelnih domena, gde su pokušavali naravno da prodaju to reklamirajući naš. Ja sam se dosta bavio u početku indeksiranjem web sajta, zatim razbacivanjem linkova po celom internetu, to 2004-2005. Znamo kako je izgledalo. Dial-up. Da, ali kad smo digli malo rating na samom Google-u i kad je to zaživelo i ljudi počeli da pristižu, onda su počeli da se javljaju te neke nezgodne stvari, čak editovanje naše stranice, recimo na Wikipediji, gde je onda neka ekipa nekih, nazovi alfista, napravila svoj klub, pa htjela da prevuče ljude. Znači, bilo je dosta tog, da kažem, mini ratovanja na internetu. Da, to je baš onako... Pitao sam namjerno zato što sam znao da će te stvari su ovde apsolutno nemoguće za izbeći. Znaš, pogotovo uspeh se ne prašta ovde kod nas. Bilo kakav uspeh, to je... Trn ste u oku samo zato što je vama lepo, vi lepo roštiljate, nikog bre živog ne dirate i ne boli vas uvo za sve druge. Tači, imate svoju zajednicu, vidi koji. Druže, nikog. Kao, mora ja, prestati to. Ja, na primjer, kao, znaš, kažu nekad neovlašćeni YouTuber. Dobro, ajde, YouTuber. YouTuberi imaju onaj klasičan moment da se prozivaju međusobno. Da. Kao, prešlo je na taj deo sad nivo, da. Ljudi, bre, ja radim kola, bre, mene stvarno, bre, nisam iz te varijante, prozivamo se, pljujemo se, ovo, ono, šta si ti radio, šta sam ja radio, alo, ja uživam, znaš, ne interesuje me ništa, znaš, volim to da radim i ovo sve smo uradili samo iz ljubavi. Okej, došle su neke parice ovamo, onamo, uložili smo, znaš, i opet ćemo da uložimo, i opet ćemo da uložimo da... Kada nam dođu gosti i kada za godinu i po dana budemo pričali o nekim novim temama, kao na primjer, ne daj Bože, Alfa Romeo na struju, da imamo... Pa evo! Znam, kritično. Kao i Alfa Romeo, brate, ako sad preskačemo, gomilo pitanje, ili Alfa Romeo SUV? Da. Daj bre, druže, daj bre. Ali čekaj. A daj bre, SUV. Da bi fabrika opstala, mora da napravi to za masu. Pa tako je, to je ono što sam pričao malo pre. Znači, to ste tražili, to dobijate. I ja kao, nemoj, Fiat Fremont. Čekaj, ali postoji sekcija uvek, mislim, što se tiče Alfe, da kažemo taj neki race deo. Da, naravno. I dalje postoji. Mislim da treba da, fabrika da bi opstala, da bi pravila, da kažemo, nove modele, sve mislim da treba da pravi ono što... Narod straši. Mainstream, da. Ja to znam po svom kanalu. Imali smo situaciju, radili smo 159-ku šperu u menjaču. Zašto specifično tu stvar? To smo mogli da uradimo u servisu. Radili smo ovde za snimanje. Ljudi su pričali daj materijale mehaniku, daj popravljanje kola, prestao si da pričaš. I ja krenem pričam o mehanici, rating opadne. Krenem pričam o nekim... Da, neko ludo vreme skroz, da. Znaš, ono rating skoči. Dobro, ali nema veze. I dalje ćemo to raditi. Bez obzira na to što sam ja želeo samo da istaram nešto svoje. Izvini, ja samo da se nadovežem na ovu priču oko tih klubova. Bitno je da samo se nadovežem. Ta preuzimanje, to je prestalo već odavno. Mislim da su trenutno sad, kažemo, svi alfisti u nekoj slozi. Znaju ko je Alfa Romeo klub Srbija. Ima još drugih klubova, naravno. Poštujemo se međusobno. Ali da kažemo da je Alfa Romeo klub Srbija trenutno reprezentacija iz te zemlje, da neko pogrešno ne shvati. I sa svima smo u odličnim odnosima. Ima raznih alfista iz Niša, iz Novog Sada i ovih puta ih pozdravljam. Naravno, iz Bosne i svih zemalja okolnih, da ih sada ne imenujem. Česti su gosti. Tako je, da, na naš skupovima. To neću sada pričamo, ali generalno ta situacija je sada poprilično dobra. Mi smo taj period tog klubovanja davno prevazišli i meni makar deluje sad situacija idealna u tom nekom alfa svetu. Šta je bilo jako važno samo da se nadovežem? Bilo je važno da na sve te napade i provokacije se odgovori brzo i sa upornošću ozbiljnom, jer jedino tako u našoj državi možeš ograditi svoj neki prostor i da. Posed. Da. Kada ti ljudi su videli recimo tu reakciju, onda okej, odustajemo, znaš.
osnova kluba, zašto je uspela? Zato što je se okupio broj, veliki broj ljudi sa strašću. Da. Ne samo prema Alfi, nego i prema tom klubu i druženju i, da kažemo, eto, toj porodici koja je se usko vezala vremenom. Sada da, reci. Ne, ništa. To srce, je pozdrav iz Kolumbije, kad ćeš otkriti Cerados projekta. Josh Thompson, ljubimo sve koji nas gledaju u Kolumbiji, pogotovo tebe. Cerada s projekta je skinuta i Reels Una, Fiat Una bez poda je otkriven, tako da od projekta nema ništa. Evo sad i zvanično kažem, ne možemo da izvršimo restauraciju, previše je true auto i menjen je krov i tako dalje i tako bliže i nema veze. Daj da nastavimo sad. Klub, novi članovi, kako pristupe pa da pređemo u Alfi da pričamo? Naravno, već sam pomenuo da kad ukucaju Alfa Romeo Klub Srbija, izađe sajt prvi, imamo sajt, imamo forum, sve moguće socijalne mreže, uvek ima znači, istaknut shop i kako se postaje član. To je to. To je godišnja članarina, ima baš dosta, da kažemo, popusta i privilegija, tako reći. Što se tiče samo kluba i kupovine delova, poliranja, sve što je vezano za automobile, ima baš dosta opcija za svakog novog člana. Da, jako važno je da ako postanete član kluba, da ćete vrlo brzo da isplatite tu članarinu. Da, jedne kupovine delova, da kažem. Osim toga što podržavate klub u smislu funkcionisanja i nekih informacija koja će vam dati, ako gledamo samo čisto tu finansijsku stranu, vrlo brzo ćete vratiti taj novac, pa čak i naravno uštediti još više. Na sajtu piše koliko je članarina? Tako je, sve ima, ne bih iznosim koje su cifre, ima sve, piše članarina, sve je objašnjeno detalja, nema greška. Apsolutno vas razumem zašto. Mi kada smo krenuli sa neovlašćenim, da bi podizao stalno neki nivo te igre koju igraš, potrebno ti je dosta više logističkih sredstava, u krajnjem slučaju novca. Da kažem, u krajnjem slučaju novca. Tu je potrebno vreme, potrebna energija, odricanje od nekih drugih stvari koje bi mogao da radiš i krajnje stvari je materijalna novac. Tako da, mi smo se nekako odvikli. Znaš šta mi je dobar pokazatelj? Netflix. Nećeš da platiš preplatu za RTS, boli to. Zašto? Zašto puštaju stalno porodično blago? Dobro, okej, okay, razumijem. I bolje život. Da, nećeš da platiš ovo, nećeš da platiš ovo, nećeš da platiš aplikacije, nećeš da platiš ništa, ali vidi ga Netflix, brate, imam dobre filmove, daj da platim. Tako. Mesečno, 1800 dinara, lup. Da. Vidi ovo bi mogao postanem član, daj da platim. E, sad kad smo kod celog tog plaćanja, nevezano naravno za našu priču Alfa Romeo, večeras treba vam kažem da ste gosti takođe u Neovlašćeni vozi live-u i da obavezno, kao što treba postanete član Alfa Romeo Kluba Srbije, postanete član vozi aplikacije, krenula je sezona, ljudi, uzbiljite se, krenut ćete na neko putovanje za aktivaciju bilo kog paketa, je potrebno 72 sata, a tri paketa vam vozi nudi, to je vozi RS, vozi Evropa i vozi Evropa Max. Kao i uvek, moram vam pročitam, ne znam da li znate koliki je paket vozi Evropa Max. Ne, izvolim. Ovo sad nema bukvalno veze sa promocijom. Znači, najjači paket koji postoji. Uroš, aj prebaci mi samo na... O, druže, a si zaboti, a, devojčice neke, šta? Izvini, molim, izvini. Opet devojčice neke, pa šta se radi? Ali ne mogu da čitam paket kad mi nisi spustio. Ovo ne mogu da editujem. Ne, ali spusti mi na dole paket, brat. Vidi. Ne, veruj mi. Ne znam šta ću s detetom. E, pazi, vozi Evropa Max 8000 dinara, 7999, za aktivaciju 72 časa, 12 meseci. I kaže, može na dole, Uroše. Kaže ovako, ukoliko ostaneš u kvaru, u bilo kom delu Evrope i Turske da se zadesiš, brza popravka da odmah nastaviš svoj put dva put, imaš pravo da iskoristiš šta je brza popravka, pukne guma, ode akumulator, ode nešto što može brzo da se popravi. Ako to ne rešava stvar, šlepamo te do našeg servisa dva puta, imaš pravo. U servisu ti pokrivamo popravku do 400 eura. Dok popravka traje, ti putnici odmarate u hotelu. Lep. Dok čekaš popravku, vozi ti završava renta car. Ako ne želiš popravku, šlepamo auto, a tebe vozimo kući. I još poslednje, ko želi da ide dalje, vozi pokriva troškove putovanja.
Znači jedna 147 na put oko sveta i završite sve. I to je to, brate. Ne, pred kraj puta ono pokvariš je namjerno, razumiješ. Da, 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 i kao potom. Ne, ne, znaš, provališ kao i nemam više sredstava za putovanje, kao ništa. Odličan pak. Čupa i senzor brega ste odmah, brate. Ne, crveni check engine i ajde, brate, da vidimo šta će bude. Limp mod odmah, da. Ovo je odlično. Kad smo kod senzora brega ste, jednom sam radio veliki servis, jednom radio sam milijardu puta na 19 JTD. 85 kW i menjam senzor bregaste. 198 zub. I ispadne mi jedan M6 šraf. I ispadne ovako u zupčasti. I ja lepo. Lampu. Ja lampu i kao, gde šraf, gde šraf. 4 sata tražim šraf. I posle 4 sata kažem, znaš šta, zaverglaću. I stavim poklopac, stavim nosač, sve. Upalim auto vergom. Čovjek i dan danas vozi Alfu, ja i dan danas ne znam, pošto je održava kod mene. Ja i dan danas ne znam gdje je šraf otišao. Možda je na podu bio, ako ti je bila guma dole. Teško, a? Nije se čulo, tak, dole. To je najveći problem. Vjerovatno je na mostu ili negdje. A reci mi, je li bolje voziti sa šustplekom zbog tih stvari ili bez? Pa ja nisam neki fan šustpleka. Najviše zbog onog momenta otpane ti zadnji deo, vuče se po autoputu. Znaš, a ako udariš u kamen, taj šustplek te neće apsolutno zaštititi. Ne. A ima neki prednosti šustpleka. Ima aerodinamika tako i to je, ozbiljno. Tako je, hlađenje, tako je. Ima hlađenje, ima aerodinamika, ima... Da. A to nije auto. To nije auto, je. To je pola 147-ice, druže. Ako se smoriš na netoljima, cleaner usi. Kliner u usi, sodno. Sljedeća tačka dnevnog reda našeg razgovora jeste priča o Alfa Romeo. Sada imaš, kaže, RCS stiker gratis, Nemanja, kaže. Ima tu, normalno, ljudi tu pišu. Izvini, mogu samo da ti donesem poklon, ja sad se setio. Ili će on posle. Može, bre, daj, može. Ja sam... Pokloni, ljudi, dobio sam poklone. Ja večeras moram smislim šta ću dati. Hvala puno. Ovo ti je treći, četvrti poklon, imaš majice i raznih. Brate, imam sve, ali to je, znaš šta je fora? Ima unutra. Ja sam ti rekao... Miljenik Alfa kluba je. Ali rekao sam ti, ovo je bilo na Čiviluku. Znači, ovo je bilo na Čiviluku. A Šolja mi je burazir u kući, pored Ferarijeve. Dobio sam jedan prelepi ram za tablice. I hvala vam puno na tome. I dobio sam, druže, Uroš, ovo već znamo gdje će da ide, brate. Ne, da, brate, da, staje ovo flaša. ovo znamo gdje će da ide. Vez, brate. Ovo ide na Simu, to na Simu. Ovo znaš da ide na dizalicu. Dizaljeca. Znak pažnje. Detelina sa 4 lista. E, ajde kažemo ljudima, pošto krećemo pričom o Alfa Romeo, zašto Alfa i zašto 4 lista? Ajde da... Možeš, bre, možeš s ovom. I ovo isto tamo, molim te. Hvala. Zašto detaljno sa 4 lista? Pa, Alfa svojevremeno je dosta učestvovala na trkama i pri samom osnivanju istorijet je gradila sa trkačkim automobilima više nego li sa komercijalnim automobilima i oni su imali u suštini 4 vozača i stavili su detaljno sa 4 lista koja asocira na njih. Interesantno je da ta detaljno sa 4 lista je u početku bila u romboidu, znači romboid ima 4 strane, 4 ugla. Međutim, jedan od vozača je poginuo i onda je taj romboid prešao u trougao. Kada pričamo o detaljnih 4 lista, obično nose Alfe koje imaju najviši stepen opreme, najviše snage, edicija, tako da, reći. Kao da kažemo, posebna sorta tog modela. Kaže čovjek ovdje, Biker Baja, pozdrav za Tomu našeg. Desi, mito, Tomo. Mito i korupcija. Misliš kao Alfa Romeo mito i korupcija ili mito kao pojam? Državna ili... Pa ne znamo čemu se radi, brate. Samo je Alfa. Kaže, ovdje pričaju ljudi između BMW-a i Alfa levo-desno. Pozdrav, kaže, kad će biti podstavljen video nadzor od Vesića uskoro. Kim i Dobrovo, njihova međusobna komunikacija. Ljudi se, često se ljudi ovdje pronađu, dvoje su se tako i zaljubili. Da, sigurno. Recite mi sad ovako. Sam automobila, posljednji. Šta je jedino iskakalo u odnosu na estetiku automobila?
Alfa Romeo. Hoćeš ti ili ja? Izvolite, ja sam prestao da posećujem sajmove. Vidi, vidi, Željko, izvini što te prekidam, pre nego što počneš. Ja sam otišao na sajam. Vidim BMW bubrege i na Wagenu i na Audiju, na Škodi i na Fordu i na Mazdi i na... Vidim sve i odjednom vidim Đuliju. To je to. I kao, dobro, ovo je jedini auto na sajmu koji, brate, odskače od svih drugih. Jel moguće da dizajneri kažu dajte im samo bubrege napred i to je to? To je to. A to je izgleda ono što se traži, nažalost, znaš. Pa da, traži se, ali eto, nažalost, Alfa izbacila jako malo modela od, da kažemo, poslednjeg hatcha i, kažemo, to je neki B segment ili je C, da kažem. Da. Sad, kako ko gleda, ali, eto, izašla je samo Giulia i Stelvio. Da ne računam poslednji sada. Model 2016. ja mislim da je bio poslednji sajam koji sam ja posetio i mislim da je tada naravno bila predstavljena Giulia. Mislim, šta kažem o tom autu? Ništa, sem toga da je skinula rekord na Nürburgringu. Da? Dobro, da, i to. Čekamo sada novi, sa novim modelom Giulia. Čekamo sad s novim modelom. Pozdrav za Mladina Alvirovića, on mi je pričao, vozio je novi model. I bio odmah iz fazona, dajte da se ovo kupuje. To je restyling, sad izlazi još novi. Aj, jao, majko. Kaže, ima ovde jedne trovačine za tebe od našeg druga Marka Krstića. Da li je istina da alfisti voze Renaulte? Voze, vrati. Šta je, bre, ma? Pa dobro. Je, vode, čekali smo, vidi, čekao sam to pitanje. Da. Voze, alfisti voze, alfisti su pre svega ljubitelji automobila. Kako edicija se izvlačiš, kako se izvlačiš, čoveče, pa činjenica, budi iskren, bre, čovek, reci da je bolje. Najiskrenije, ne, zato evo, ja ću kažem, šalim se, bre. Surovu istinu o meni, ja to ne krijem, ali generalno, sve alfiste koje sam ja upoznao, koji su ljudi, dobri ljudi, poročni sve, svi zaista volimo automobile, volimo te edicije, često pričamo o svim tim drugim modelima, znači, kod nas nije usko samo alfa, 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 ne, to nije tako. To priča o sekti, zaista je smešna i mediokritetska. Stvarno pričamo o svim tim brzim modelima. Ja prvi sam imao, imam, vozim redom. Znači, Alfa je ono, pre svega smo ljubitelji Alfe, ali volimo ta brza kola. Ja konkretno imao sam Subaru STI, imao sam razne Audije, imao sam, sad vozim Renault Megane Trophy. Da. Tako da ne bi ulazio u neku sad priču. Krca, naravno, pozdrav za Krcu, što je pitao, ali generalno volimo, umemo da vozimo i druge marke, što je najbitnije, Alfa uvijek na prvom mjestu tu, bilo koji model. Alfisti su petrolheadsi. Apsolutno. I kada kažemo petrolheads, znamo što znači. Znači, čovjek koji voli automobil, pre svega, ali, naravno, ne automobil kao prevozno sredstvo, tako nego je kao neki vid dodatne rekreacije, zabave, uživancije i... Da, znaš te, specifično je to, Alfiste 1 koji me vozi u toj 156-ici V6, radi u Švajcarskoj kao jedan od glavnih inženjera u BMW-u. Prešao iz Delta, verovatno. Znaš, i ja kao, čekaj, i kao idem s Alfinom majicom na posao, rekao, daj bre, nema mi tu priču, brate, ne. Trulo. Ne, kao, ne, stvarno, kao nekad se desi da obučem. Imaju Alfa klub u Winterthuru i bio sam gost kod njih i tu sam pokupio ceo ovaj koncept. Jer su uzeli garažu i preradili. I stoje 75-ice, 33-ke na laminatu, završeni projekti. I stoje još nekoliko 3.2 GTA, stoji 156-ice i tako da. To, znaš. Sve komple... Dobro, da, beži bre tamo bre. Francuzi imaju dobru sportsku sekciju, nemoj sad molim te da ga ponižavaš tako. Da. Kaže, mene finansijski upropastila Lancia Kappa 2.0 Turbo i nije mi žao. E, tu smo, sad ide konačno pitanje. Ja sam u nekoliko klipova Alfi objasnio ljudima i da li se Italijani kvare i da li se Alfa naravno, kvari i ovo i ono. Sve, i pre neki dan sam radio, kad u ponedeljak smo izbacili Audi A7 sa aluminijumskim vešanjem. I pričali smo koliko dugo Audi ima aluminijumsko vešanje, kako je ovde na Balkanu nekako seljački, ali namerno koristim ovaj termin, seljački isprozivana Alfa, ma brate, to đubre, to ovo, to ono, pravila žena, torto s Alfinim znakom, crkuje mikser. Ajde, aj ovako, ajde ja ću da ispričam moju stranu priče, pa vi ispričajte kako god želite po kom redu vaše. U moj servis, Alfe koje imaju dizel motore, nisu dolazile često na opravke
koliko Alfe koje su imale Twin Spark 1.6 koji je došao sa preko 300.000 svaki. I bile su jeftine kao polovnjaci. Tako. Bile su jeftine jer ih je neko sahranio. I sahranio do mere da je rekao, vidi druže, daj bre to, daj bre za 300 eura. Lep auto, sedneš u 146-icu, 147-icu, šesticu i sedmicu, sedeš, bato, ti si već bato u tom autu. I kao, šta je unutra? Pa jedan šest Twin Spark, sipam seleni u 20k, kao, ali dobro, brate. Znaš, med. Med, da. I kako je Alfa, po meni, Alfa Romeo se kvari koliko je bilo koji drugi automobil. To je moja statistika od 12 godina u servisu, zadnjih šest vodim ja sam. Znači, odvojeno od roditelja, od drugih ljudi, ja sam. Juče je bila jedna za čišćenje EGR-a standardno, 159-ka, bila kao standardno, EGR čistim i na BMW-u, EGR čistim i na Wagenu, EGR čistim i na Renault-u, 1PDCI, na bilo kom automobilu, zašto je sistem takav i zato što zahteva čišćenje u posle jedne određene kilometraže. Da li je prezupčivala, da li su pucale klipnjače, isto kao na bilo kom drugom modelu. Klasifikujem automobile na održavane i neodržavane. Tako je. I to je završena reč moja svaki put kad je ta priča. Znači, ne znam šta više znaš da ispričam, ali toliko su postali izlizane fore da... Odavno. Da, znaš, bukvalno ti dođe i kažeš ljudima, brate, jesi se umorio, brate. Kako si mi ti danas? Da, jel, dosta. Znaš zašto se alfisti ne pozdravio, videli su se kod majstora? Mehanično. Dobro, evo, kod tebe. Dobro. U čega si zagradio kuću od Alfa? Dobro, ajde idemo dalje. Ajde idemo, bravo. Kažuruš, ali ova faca, bravo. Čekaj, želiš da ispo moj Alfa ostao lulja posle? Brate, a, da. Znaš, ako nema ispod, nema ni iznad i... Znači, podmazuje sklopove. Znači, druže... Ja imam jednu anegdotu. Pa. Ma, ajde, ja pa ćemo... Ja volim te fore jer stvarno nekad ima fantastičnih fora. Ima, kako ne? Neča fora. Dobro. Ima ona slika kao šolja i na njoj je oštampano Alfa Romeo i ono kao... iscurelo iz nje... Ovaj, znam, video sam. Kafa ili čak. Dobro, Photoshop je inače. Pazi sad. Ma da. Pazi sad ovo. Pa Photoshop pa je Željko naruči reklamni materijal. Još tam pa se Alfa Romeo Klub Srbije. I brate uzme lik i sipa čaj u nju. I šolja pukne. Da li nam peleričnu šolju? Da, nećeš verovati. Kao dalje realno, brate. Da, brate, vraćaj, šta da radiš? Pelerična šolja ali, bila, mislim, od 50 komada jedna baš ta zapala. Ali vazi, još možda u tom momentu predsedniku kluba. Tako predsedniku kluba, bre. Ajde da je nekom članu koji je od skoro, bre, predsedniku. Znaš šta je fora? Pa bolje meni. Ja sam dobio majicu koja je bila crvena gore kao njegova i dole crna. I ja kao i... većina mehaničara, nekad me mrzi da se presloči. I ovaj, šta je bila situacija? Uletao sam u servis kao, čekaj, ajde, samo ovo nešto dođi, pomozi. Mislim da je u pitanju bio francuski automobil marke Renault ili Citroen. I ja ulazim, ne mogu da otpuste čep od kartera ili nešto tako. I, Renault, 100% Renault. Da, oni, čep, da, naravno, najveće govno od čepa ikada moguće. Mada ne bi pominjao sad i nove modele HDI motora koji imaju plastične 1, kartere. 5. Plastični karteri, pa, to je top, da. To je vrh. Da se još više uštedi na automobilu, a da se proda za još veće pare. I ispadne mi ulje kompletno, usere mi majicu. I ja kao, rekao, brate, Alfina majica, ulje na njoj. Žeks, aj pošalji još jednu majicu, ljubite. Ali crnu. Treba si samo malo selenije da odaš na to i da, to soč, pa ajde. Nisi pitao. Inače, na pola sata pričamo, čitamo komentare. Jel o kasnici, koliko je sat? No vidi. Jel možda veraš prošlo 48 minuta? Pred kraj još malo da. Mogli bi ali vidi, baš dugo da ne mora da znači da je pred kraj. Dobro. Možemo mi sat i po, dva. Izvinite, ljudi. Ne, i... Italijani su bili majstori autodizajna, ali su u poslednje vreme pogotovo Fiatu prskali, ali sad sam ga hvalio. Kaže, ti ćeš odškolovati moju decu, dao mi popust. Dobro. Alfa 159 s benzin motorom 2.2. Ajde još malo. Ajde. Ne mogu. Ajde još malo. Ajde prvo odgovor zašto Željko ljudi pljuju Alfa se kvari. Pa ćemo Lakija da pitamo. Mi ste već spominjali to nekoj prethodnim emisijama. Mislim da kao kupljene nove Alfe, da Alfa kao bilo koji model, mislim da je fantastičan auto. Do nekih 200-300 hiljada
Naravno, može neko sahrani auto. Složit ćeš se i sa 60.000 može ga sahrani. Da, zar nije svaki do 200-300.000? Ne, ne, apsolutno svaki možda Alfa u nekom delu. Eto, da kažem, u tim modelima 147-156 zaista može da ode trap na 200.000 sa prvom ugradnjom. Danas uzimamo svi remontovane trapove, što veze nema sa fabričkim ramenom, viljuškom ili šta već. Uzmite originalnu, pa da vidite koliko će traje. Trajeće 200.000. Da. Ali mislim, ali naravno, ne na našim putima. Našim putima je skraćen vek, složit ćeš se. Da. Putevi su pakleni, putevi, šahte, mislim, sram. Ja sam juče šarao da se dovede neki inženjer koji će malo naučiti da, nivelaciju šahti. Evo ja ću. Kritično, laki tip, a želim da se nadovežem, ali izvoli, zašto misliš da ljudi pljuju Alfa? Pa, svojevremeno je Alfa otišla pod upravu Fiata, a naravno jednim segmentom i pod upravu italijanske vlade. Kada je nastala famozna priča sa proizvodnjom Alfi na jugu Italije, a konkretno su tu bile u pitanju Alfa Romeo Sud, kao jug, da. I zatim posle toga sve na konceptu boxer motora, gde je čak i 33-ka naravno bila. Šta je tu bila Sprint. Problematika? Kao državni projekat, taj auto je trebao da bude povoljan. Jugo u Jugoslaviji. Svima dostupan. I samim tim, naravno da završna obrada i generalno koncept automobila nije bio adekvatan. I shodno tome, tada su počele prve neke te problematične Alfe da izlaze, a onda je se, ja mislim, jednostavno priča nadovezala malo, a ovde opet malo zaprimila jer je stalno na forumu bilo nekih ratova, svojevremeno još na Cannonball forumu, ako znaš. Da, naravno. Gde smo se svi mi ljubitelji zajedno tamo skupili, pisali sve i svašta. Pisali sve i svašta. I onda je to postalo simpatično da, ne znam, Japance prozivamo za debljinu lima, oni nas za fleke. Ali Japanci dan danas menjaju sistem. Da, i onda se to zaprimilo kako je internet kultura eksplodirala. Znaš, okej, Alfe se kvare, ne znam. Svi su postali informisani jako. Da. Tako da, jeste to simpatično, nekad ima nekih glupih fora koje stvarno su degutantne, ali u suštini meni je to konkretno simpatično. To je Subaru u Americi. Za Subaru da, u Americi tako pričaju, recimo, da, pa da, za Alfa da, u Srbiji. Da, neverovatno, znaš, ne znam kako je... Što ti Subaru, izvi? Ništa, kaže. Da. Evo, slučajno, čitam, pre mesec dana sam kupio Alfa 147 1.9 85 kW. Dobro. Oduševljen sam auto u svakom smislu za male pare. Da li imate preporuku za pošten i dobar servis u Zemunu ili u okolini? Samo nastavite zanimljivo. Dobro, ovo je nešto kupio silikonski sprej, nešto za međusobno. Preporuka za servis Alfa Pa ja bih preporučio da pogleda na forumu, da ne bismo tvoju emisiju zloupotrebljavali. Ne, zloupotrebljavate ništa. Ako imate nekoga koga želite da istaknete, slobodno pa, recite. Pa ostaćemo pri tom odgovoru. Na forumu. Na forumu ima dosta mišljenja i to se više ceni nego šta sam ja rekao ili Željko. Tako da ja uvek volim da saslušam više izvora i ne bih da stojim iza toga. Super, super. Kaže, vozio sam 159-ku 8,5 godina, kogod kaže da se ne kvari laže, meni je moja život ogadila, na kraju sam je dao ispod cijene, samo da mi ide sa očima, sa očiju. Dobro, dobro. I to je okej. I to je okej. 155 V6 Ti, zvuk bolesta, jedno najljepših 33 stradale, a to je druga priča već. Evo, Bata kaže, imam 159-ku 16 ventila. Vidi ovo. Meni je interesovao JTD. I rekao, brate, šta je s tim motorom? Otvarao sam TDI, otvarao sam DCI, otvarao sam HDI, otvarao sam se moje kolegi, prijatelji i saradnici poslovni. Je firma, porodična firma, mašinska obrada MR na Dušanovcu. 1.9 JTD samo nije bio tamo kao svi ostali. I bili su Twin Spark motori. Bili su gomile glava Twin Spark, na zameni vođica, gumica, ventila, svega, ali JTD, druže. Ja sam radio samo jednu polu generalno na JTD-u. Kada je puko peka, kajš, upao pod zupčasti, sašio sam ko bregaste. To se ne računa, mislim. To se ne računa, dihtung je glava, sam menio na DCI, TDI, u levo desno, na JTD-u nisam ni jedan.
I promenio sam, kad su takve havarije neke bile na motoru, menio sam diktum glave, u suprotnom nijedan. Nisam ga karičio nikad, nisam menjao leteće nikad, nisam otvarao polumotor nikad, nikad. Pogotovo 8 ventila. Ja sam, da, 8 ventila je baš... 8 ventila u bilo čijoj fabrici, u bilo čijem konceptu, 8 ventila je pouzdanije od 16 ventila. Ne daje ti toliko gasa, elastičnosti, snage, ali 8 ventila je nešto što je neuništivo, bre. U bilo kojoj opciji. Znaš, ja sam Alfa Romeo, menjao sam trap, menjao sam gornje viljuške, donje viljuške, gomelu stvari. Jedino što mogu pohvalim sebe na 159. gornju viljušku promenim zadnji put za 13 minuta. Mislim da mogu za 7. Mislim da mogu za 7 minuta gornju viljušku na 159. Koje godište? 2000... Ne znam koja je ta bila. Imaš dve vrste trapa na 159. Sa restylinga i ispod restylinga. Mislim da je bila ispod restylinga. Da, dobro. Ona je malo teža. Ovo aluminijumsko je još olakšano, da kažem, u novijoj izvedbi je još lakša. Pa dva šrafa, ovako, druži, izvodiš dva šrafa. Dobro, napravili su, unapredili su od prethodne generacije. Samo da ti nadogradim tu priču za JTD. Dobro. TBI ili ti benzinski turbomotori sada kod Alfe su nastali iz priče JTD. Nisam znao. Konkretno, nisam znao. Blokovi su uzeti i ceo koncept motora. I neko pametan se našao, iskoristio je sve iz dva različita sveta, konkretno benzinaca i dizelaša, i spakovao to da bude kako treba. Na visoki pritisak. Znači, ti danas imaš od 1.4 turbo benzinaca do normalno famoznog 1.750 TBI, ove fantastične motore gde, ako malo se isprati Facebook istraži, ili Instagram, ono gde se izlače nenormalne snage u fabričkoj izvedbi motora. Nenormalne snage. Nastavit ćemo oko tog bloka i svega. Si označio baš ovo plavo, jel? Ne, Uroš, ajde, hvala na slobodno, donaciji možeš. Doktor Oz, mišljenje za 2.2 benzin. To je ITS izvedba motora. Nemamo previše iskustva, konkretno ni u klubu. Imamo nekoliko drugara koji posjeduju. 159-ka je sa 2.2 motorom išla i Brera. To je novija izvedba ITS motora. Ranije generacije su bile 2.0 i 1.9. Tako je, tako je. Mislim da je 2.2 dosta pouzdan. Ima, mislim, problem, slagaćete. Ne mogu sad sedim tačno oko čega. Jedan jedini problem ima na motoru. Da li je to nešto oko bregaste ili nešto? Nije kao stariji model, ali kažu da je dosta pouzdan i dosta oštriji na gasu nego prethodni model. Ono što ja znam, ja sam samo dobio 2-3 kruga svojevremeno na stazi u 2.2 159 je da taj motor ima baš ono dosta ozbiljan obrtni moment, obzirom da je benzinac. I u vožnji onako taj obrtni moment benzinac, daje atmosfer. Lufta da nosi tu karoseriju kako treba. Dalje u eksploataciji, ne znam, to opet možda forum bi bilo najbolje. Ne bi da sad iznosimo neke zaključke, jer i kod nas nisu stizali sa mnogo kilometara, pa i ne znamo konkretno taj... Kaže, ima li M32 manje problema u kombinaciji sa 1.750 TBI nego sa dizelašima? Pa M32 uvek ima problem sa newtonmetrima, koliko ja znam. I zamaja, čini mi se da je jako kritičan na ime. Mislim, kritičan, što znači kritičan? Ako kupiš novo, trajeće ti, ne znam koliko, zamensko. Ako voziš sa malo kilometra, trajeće ti 200-300 hiljada, naravno, zavisi od vlasnika, od tako je, gasa, papučice, svega. Ja vozim 1.750 TBI, ali u Giulietti 2013. Sad dalje urađe neki osvežavanje tog menjača u kontekstu da su ispravljene neke problematike koje je imao. Mislim da jesu. U suštini nema nikakvih problema. 2013. pa na više sigurno. Auto je nekih 170 hiljada prešao i vozi se ozbiljno. Znači nije ono vozikanje i tako to. Vidi, interesantno. Dosta interesantno. Sada ću pričati o bubicama. Kaže 2.2 ili 2.4? 2.4 za mene. Brzo. Nema, neće odgovoriti na to pićenje. Dizel i benzin. Mislim.
Dobro. Glupo je, kupo je košta vod. Reci mi... Meni 2.4 jer uopšte ne podsjeća na dizel. Znači, kad ga upališ i kad sedneš da voziš auto, 166-icu sam... Sad sam te probao. Kažem, brate, 166-ica, predsjednička pratnja, druže, ali bukvalno... Direktorka je. Ali ono... koriste dva termina za direktorku i ovaj... I 164-ka. 164-ka i 166. A ono je nasledio. Brate, mili, kakva priča. Nova Đulija kupe uskoro, Stellantis menja koncepciju. Pitanje. Pa ja nisam za tu grupaciju, jer uglavnom te grupacije ne donose ništa dobro. Iskreno se nadam će Alfin deo da ostane čist, pure da. Italijanski. Da. Isto. Blokovi za Alfu. Novi Beograd blokuje. Ne, blokovi za Alfu, JTD. Gusani blok, besmrtan. Odakle? 10, 15, 20 godina, 60. Odakle je čelik? Ja se nadam da je italijanski čelik, zato što je svojevremeno bio italijanski čelik. Ja mislim, najbolji. Svaka čast. Opa! Naježio si mi. Pogledao. Mnogo se pališ nešto. Šta znaš, hvala, zašto? Hvala. Znaš zašto se palimo na argentinski čelik? Druže, vidi ovo. Vidi. Da li je ventilacija ovdje? Ljudi, da mi ispričamo ovako. Znaš, retko kad posvetim ovoliko energije, pričali smo. Ali retko kad posjetimo ovoliko energije, a ovo je baš za pasionato ljudi. Moje kolege sa Bežanjske kose su mi ispričali kako su jednu sezonu u Jugu osvojili sezonu. Lepo si to složio. Znaš o kome se radi. Pretpostavljam. Ne. Znači, ne znam, ali... braća Majle su iz Crne Gore izvukli iz mora blokove neke. Koji su ležali i marinirali se 2 godine u moru. Da. U pitanju je argentinski čelik. Tako je. Onda su ljudi uradili mašinsku obradu bloka glave. Gdje su bili? U Maranelu? Da. Da. Alfini generalni blokovi su urađeni u Maranelu. Za bili Fiat ne znam. Znači, keramička obloga, titanijumski vođice. Titanijumski ventili, čini mi se, ne mogu da se setim šta je sve rađeno. Mnogo love i argentinski blok koji je trpeo celu sezonu, znači, kao muški. Ja ih pitam tad, čekaj bre, u čemu je tajna? Kaže, brate, u čemu je tajna zdrave kose? Mega malo. Pitam ih u čemu je tajna. Kaže, brate, to je nevrovatan čelik, brate. Jeste. I onda se dešava da argentinski čelik je išao u Belgiju, iz Belgije je bio tamo na obradi i onda je slat u Italiju da bi u Italiji se pakovali blokovi za JTD. Kao i radilice koje su izuzetno otporne, izuzetno kvalitetne. Kolena sta vratila kako... Nema greške s tim. Nema greške. Znaš, danas je postao termin kovano, a zapravo imamo, možemo to pogledati, što bi rekao moj dobri Miša, u Rockwellima. Tako uzmemo, brate, pogledamo u Rockwellima koje je tu čvrstoće, o čemu se tu radi s materijalom i onda uzmemo 5 različitih proizvođača, 5 različitih radilica, nasumično pogledamo pa da vidimo. Znači, ja sam ovaj prostor napravio da se urade upravo takvi testovi. Ajde vidimo, druži. Ajde vidimo aluminijumsko vešanje kod Japanaca, kod Italijana, kod Nemaca. Vidimo šta je tu kvalitetno, šta tu nije kvalitetno. Kakva su tehnološka rešenja? Zašto Alfa leži kao pegla u krivini, a ne francuski modeli? A ne francuske torzije. To tebi nešto Ne, njemu i Krstiću, isto i Krci. A i meni prebacuš, nemaš. I tebi isto, brate, ne može, znaš, evo Argentina, verovatno ljudi pišu da sam idiot, ali nema veze, kaže. Izvini, samo jedno pitanje, znaš da onu priču kako je nastao V6, DT motor? Ne. Ali blok kako je nastao? Ne, ali volim da učim. Pa priča je da su radnici fabrike išli i mokrili po njemu da bi ga tako pojačali. Čustoću, da. Inače, znaš čiji je blok? Ne. Ne znaš, dajte mu? Ne. A dobro, dostavit ću ti da saznaš, što glupo je da kažem, a? Ili da kažeš? Reci. Renault blok, da. U DTM Alfa 155. Druže, kakva je jeres. Kakva je. Surova istina. To je dokaz da saradnja među ljudima može doneti tako fantastične stvari. Ne, ti si, boga mi, ti si večeras, poslije, ko zna koliko gostiju, jedan gost koji je kompetentan da bude predsjednik, brate.
Znači, ne. Toliko radiš, toliko radiš na ovaj, međusobnim odnosima i poštovanju drugih, da sam tako ja oduševljen, Laki, svaka čast na poštovanje. Takvi smo, ovaj, svi namazani, ovo, istom boju. Ne. Zapravo, poštovanje je stvar koja se izgubila u našem društvu. Poštovanje međusobno, starijih, mlađih prema starijima, međusobno u porodici, u društvu, u svemu, svako je sad, da li pod uticajem mnogih reality showa koji se dešavaju, koji skrnave apsolutno međuljudske odnose, ali neću ja sada pametujem puno, ajde da se vratimo na Alfu, jer ako krenem da pametujem, upalit će se distorzija i počet ću da vređem. Dobit ćeš pratila se mnogo više, onda nije to. Paš će broj ljudi, brate. Ali znaš šta je način? Skočit će. Znam, nažalost. Ja veruj mi. Svaki put, nemoj da priznaš. Svaki put je skočilo, kad god je bila neka galama i drama, skoči. Kad god je bila priča iz koje možeš da naučiš da veš šest... Da, to ljudi više ne zanima, da. Kao, druži, koga boli ovo, znaš. Da. Kao, daj, brate, ide to gas, jel može se čipuje, itd. Na koliko može se čipuje? Ja imam čip ovaj, ja imam ovaj čip. Laki, spremaj se za sljedeći mandat, Flavio GC, kaže. Pozdrav za Požarevac. E, ali znaš šta, ja sam mislio za predsjednika ne Alfa Romeo kluba Srbija, nego... Ovaj, države, a? Bravo. Dobar poziv, prihvatim. Vidi, ja sam uvek sam volao da budem neko ko je iza ove osobe koja je istaknuta. Čovjek iz senke. Pa ne iz senke, ali čovjek koji je podrška za sve što je dobro i koji voli da usmerava taj brod koji se kreće. Čak i prilikom osnivanja kluba ja nisam nikada bio predsednik, jer nisam želeo. Bio je Aleksandar Aleksić, koga pozdravljam isto ovim putem. Ove, ali ja sam uvijek bio tu koji će usmeriti priču, dati sve od sebe da to uspe. Poslednji atom i snage, i volje, i ljubavi. I onda naravno vremenom se čovjek malo istroši. Kad shvatiš to, onda prepustiš mlađima koji su obe ručke prihvatili to i opet izneli dalje. Mnogo generacija je prošlo kroz klub. Žeks, pogledaj sad ovo, 9 sati i 6 minuta. Mi nismo pročitali 5 pitanja publike, nismo načeli temu, nismo, znači, bukvalno ovo zahteva još jedan live u roku od sljedećih 2 mjeseca. Jer nismo bukvalno začeli... Pandorina kutija, ba nismo ni načeli kako. Alfa da je dobra, Alfa je bila dobra dok je imala zadnju vuču. Pa ima i dan danas. Ne znam da treba se samo informisati. Treba se informisati. Baš se treba informisati. Šta je sa Twin Spark motorima? Šta, je li ima Twin Spark neki očigledan problem sem toga što ima dve svećice pod cilindrom, a majstori su menjali samo 4 svećice? Pa, ima jedan problem. Ako ja mogu, evo. Ti. Konkretno 2.0 Twin Spark. 16 ventila ili 8 ventila? Ima razlog. 16 ventila, češći 8 ventila znaju matorci poput nas. Tako je. Nemoj zebavati, brate. Nisi mator. Po broju jesam, ali duhom i... Nisam. Ali konkretno, recimo 2.016 sve Twin Spark je imao problem što ima blokadu pomerenu malo više nego što bi bilo normalno za dizajn tog motora. Koncept u kontekstu da. Brzine klipa u odnosu na radilicu. Pošto su alfisti naravno ono ludilo mozga i teraju to u blokadu non stop, prevelika brzina klipa, udar u radilicu. Ako nije savršeno održavanje tog motora, naravno vremenom se stvaraju problemi u kontekstu ležaja oštećenja ili već loših podmazivanja, velikih ogromnih temperatura. Dovoljno je da je neko loše ulje sipano, znači to je već u najavi problem za taj motor. Da. Šta je specifično meni bilo, ljudi su totalno zaboravili da neki određeni alfini motori imaju ono što danas većina agregata ima, to je kontrategovi ili balanseri u bloku. Tako je. I ljudi su, ja sam imao situaciju da par puta otpišem TSI. Čuj mene, TSI. Par puta otpišem Twin Spark motori i kažem mušterijama odmah na vratima. Reku, to je to, znači ovaj motor je završio. Onda su oni tražili drugo, treće mišljenje. Onda su se tu pojavljivali doktori za Alpe. Ja se ježim inače od kolega koji su doktori, zato što mi je to nekako, i ja sam izbjegavao da mene neko tako zove, jer stvarno je previše, znaš. Mehaničari su ovdje dobili neki statut koji
No, nažalost, zbog činjenica... Ne, baš teška tema. Biće Pandorina kutija, ako otvorim, ispašće da pljujem i da ovo, da ono, samo ću kažem dobro. Kaže, 2-0 Twins Park, Euro 3... Nemoj imam... onda govori. Vladimir Vulić. Ćao, Vlado. Kaže, problem u katalizatorima koji vraća temperaturu u motor, tako je. Samo glas u blokadu i tu. To sam ja htio se nadovežem na tu priču o 2-0. Ja konkretno mislim da koncept motora tog Twins Park je odličan i poprilično dobar. To sad dve svećice ili jedna svećica, to ću ostaviti za neku drugu priču, ali generalno da koncept motora je dobar, ali mislim da kod nas, da kažemo u Srbiji, slabo ko do detalja pregleda taj motor. Ja evo neka kažu, evo gledalci neka kažu, ali svi ste da li njihov majstor ikada Twins Park koji je radio, da kažemo generalno ili osvežavanje, kako oni to zovu, da li neko odneo radilicu na balansiranje, da proverite. Nikad nije. Kada radi osvežavanje. Tako je, da. Znači, svi su stavili samo ležajeve nove, zameni gumice. Ako imaš plin, radit ćeš još jednom glavu jer ovaj nije znao u obredi. Da, trebaju gumice posebne za to. To je ta neka priča, nažalost, sa Twins Parkom. Mislim da je odličan motor kada se uradi kako treba. Imamo jedan primjer, izvini, koji se vozi na stazi 2.0, 16 ventila. Pozdrav za pendulu. To je jedna neverovatna stvar kako taj auto ide brzo. 145-ica, neverovatno. To je Euro 2 motor bez katalizatora. A inače, uzme polovan motor. Ungas na 40, samo ubacio, na 50, druže, ide kao bez. Da. Mislim da je neko preko slapao taj motor. Ja jako, jako dobro. Ispod 1.40 sada. Da, 1.38 vozi sa 145-ica, fabrika. 2.0, Twins Park ima 155. Zamisli neki ITB na njemu, zamisli neki izduv, zamisli neko vešanje. Pa ima vešanje dobro, ali pendula, uvek se nadograđuje. Dobro, ništa. Svakako možemo da povećamo članarinu da Pendula dobije ITB. Znači, može, evo, javit će se on sada, čekajmo ga sad. Svojevremeno sam mu ja rekao da te zamoli da uradiš upravo konverziju špera na njegovo. Možda te on čak i kontaktirao sa idejom. Kupio je on šper sada, da ne gleda njegova žena samo sad. Možemo, Pendula, možemo da uradimo šta god želiš. Možemo da uradimo šta god želiš. Ostalo mi je samo 2-3 automobila koje treba da uradimo. Ali mora dođi na red. Prvo meni moraš da završiš ono. Veliki servis na Meganu. Ne, to sam uradio, nešto drugo je. Zapalit ću se, vrat. Lagan. Zapalit ću se. E, samo još jedna stvar za TS. Pošto sam svojevremeno ulazio dosta u materiju priče oko svega toga. Twins Park, zašto ima dve svećice i koji koncept? Da, znaš li zašto je to? Svaka ima različitu otpornost i u kontekstu koja je zaprljana ili nije, jedna će od njih dve okinuti ranije, a ova druga za hiljaditi deo sekunde kasnije i samim tim izazvati još bolje paljenje smeša. Tako je, tako je. To je generalno za dve svećice po cilindru, to je, da kažem, uobičajena stvar. Ali moram pročitati jedan komentar. Je li istina da nove Alfe debelo zaostaju od konkurenata, a trude se na silu da ih sustignu? Gde? Ja bih isto... A u kom svetu? Mislim, u kom segmentu? Prodaje, verovatno. Čovjek je verovatno mislio prodaje. Prodaja kao prodaja... Ne utičemo mi na to. Da. Znaš što je meni bilo specifično? Evo, ispričat ću samo Zolinu priču. SMS Wheels, znate možda... Ksena Alfista stari, da. Da, Ksena Alfista stari, da. Vozi 22 cola, da. Promenio je cipele u BMW-a, ali... Nema već. Ksen i Zola su bili ovde i otkrili mi takođe. Ja, znaš... Pričalica sam kao i većina ljudi, ali volim mnogo da pokupim stvari i da naučim stvari kao za blog, kao za gomilu stvari večeras. Hvala vam na tome. Zola mi kaže zašto su kvadrifolio Đulije vraćene na reklamacije, tipa 30-40 komada. Koje godine? Pa ne znam sad. Stelvio je povlačeno zbog nekog creva. To je novijeg, da kažem, restyling modela. Vraćen je zbog toga. Ne znam da li crevo, sad da li je pritiska ili čega već, uglavnom opozvani su svi modeli. To je jedini problem što ja znam, konkretno kvara na kvadrifolio Đuli Stelvio. Na Đuli je bilo, bila je sledeća situacija. Koja je edicija bila? Alfa Romeo Giulia, ono što je Jeremy Clarkson radio belu.
Pa standardna verzija za to dobro. Standardna. Nije vino GTA. Ja, nije, obično. Quadrifoglio. Quadrifoglio, Giulia. Data logovi su iščitani. PR Alfa Romeo je izašao i rekao, kada budete očekivali od automobila koji je nov, kupljen, i idete sa njim na 10 track day-eva u sezoni i ne promenite ulje, možemo da vam uložimo reklamaciju na model. Ja sam bukvalno bio iz sezone, čeki. Pa da, to je stvarno kupac. On je kupio auto, pa. Šalteri su unose nemire, očigledno je. Sljedeći track day kao za vikend, može. Menjam ulje, ma daj bre, tek sam prešao 30.000. Kao. Pa. Piše, brate, u knjizi 30.000 prvi mali servis, brate. Ja ne znam imali veća greška, današnjice menjanje ulje. Čekaj, Žeks, ja sam najviše opljuvan na ovoj mreži zbog toga što sam to rekao. Čekaj, Žeks, stani. Pa ja, hoćeš da ti pričam o svojoj priči. Neovlašćeni vuče mušterije da rade male servise jer mi je bitna zarada. Bilo je toga, jel? Da. Svaka čast. Znači ja... Tim ljudima. Ne, ja savjetujem na 10 do 15.000 full sintetiku da se menja zato što želim da povećam, zaradu u servisu. Čekaj, okej, nema problema, menjam na 30.000. Što se mene tiče, tek tako ću povećati zaradu u servisu. Kada dođu na 80.000, onda ajmo, random, sve. Ljudi ne shvataju, pogotovo gradska vožnja. Znači, pojma nema sa tom pričom, jer ulje doživljava puno stresova od grejanja do hlađenja. I upijanja, naravno, zalivanja motora gorivom da se ugreje i ostalo. Tako da, što se mene tiče, ja ne pamtim da sam nekom automobilu menjao preko 10.000, znači ispod 10.000. Nemoj 10 to, Laki, to tek kad ti kažem. Ti izbijaš ovom narodu, napaće nas lova. To je jedna stvar, nazi. Da idemo u detalje. Ja sam dosta pratio, recimo, foruma koji se bave uljima, oilforum.de ili .ru, koji je još jači ruski forum. Dobro. Gde se ljudi ozbiljno bave analiziranjem ulja posle pređene kilometraže, plaćaju nezavisne laboratorije da ga testiraju, da vide koliko je to tačno u odnosu na ono što piše na kantici. I tu ima nenormalnih razlika, isto. Da, slažem se, ali nemoj, molim te, to da uradimo. Znaš koji je klip na kome smo imali najluđe komentare i rat u komentarima? Bio je klip kad sam ja pokazao kanticu od ulje i rekao da li znate da ovo ulje ovog proizvođača nije isto ovdje i u Nemačkoj. Meni je to normalno. A njima nije. Meni je normalno. Da nije bio Castrol, izvije. Da, ne smijem da kažem sad, jer ćemo pokrenuti lavinu. Dobro. Ne. Kaži prvo slovo sad. Ovo je na C, nije, nema veze. Da, ovo je na C, kao. Ne, bilo je prvo Mirko strani plaćenik, domaći izdajnik. A ja sam Udba, druže, priznaj. Ja sam uporedio to sa Coca-Colom, Milkom, Praškom za veš. Aj kao nešto da ti kažem da kontrola kvaliteta za određena tržišta, čak isporuka istih automobila marke Mercedes ne ide isto, brate, ne. Za Nemačku i za Italiju. Nemoj. Ne, druže, to su eseji. Ja nisam video mržnju ljudi veću prema meni od momenta kad sam to rekao. To je, druže, mržnja opevana u esejima. Što čačkaš nečko? Nemoj ti meni da pričaš koji je prašak za veš, bre. Ti, bre, nikad nisi prešao granicu da znaš koji prašak za veš je isti, a nije isti. Razumeš? Da. To je strašno. Ja i dalje tvrdim odgovorno, najkvalitetnija kola su u Švajcarskoj. To, znači, video sam, bio sam u Winterthuru, pričao sam sa alpistima koji voze druge automobile, neki čak voze i VR6 Wagene. Odlično. Bukvalno smo uporedili tržište i vidjeli da je razlika neverovatna. Uglavnom, se vratimo na Alfu i na Nutellom, kaže brat. Nije isto piće, isto za nas i u Nemačku. To je, evo, brat kaže, to je moje mišljenje. Dobro, nebitno. Idemo dalje. Da, PR Alfa Romeo je izašao i rekao, kad budete očekivali od automobila koji je nov, da obiđete celu sezonu track day-eva u Evropi i da ne promenite ulje i da vam mi uvržimo garanciju. Kao u redu, brate. Do tad nema reklamacije na motor. Nema reklamacije na menjač. Zašto? Zato što smo isčitali data log i zato što ste vi zaboravili da ovaj automobil i ovo... Znaš, kao da moraš da im... Ali očigledno moraš da im napišeš. Moraš da im napišeš. To je to. Bukvalno moraš da im napišeš i oni su se ogradili. Danas ti Volkswagen kaže, kao i svi proizvođači automobila, nov automobil može trošiti
litar ulja na 5000 km, tako je. A može i još. Tako je. I on se ogradio da u slučaju da ti tužiš tu fabriku, auto mi troši 10 litara na 1000 km, nebitno. Pa da, ogradio se pravno. Pravno, sad. Pravno. Ima situacija da novi automobili crkavaju motore, imali smo situacije da crkavaju italijanski, francuski, nemački. Samo jedan brend me je i dalje mi drži neki kvalitet i ne mogu da verujem, to je Toyota. Izuzetak. Yes. Znači, neverovatno. Ja ne mogu... Sterilno, ali brate, do mili, kraja to, se vozi. To stvarno, znaš, kad ih vidiš na Bliskom istoku, na Arktiku, da vidiš... To sam prvo pomislio. Jedan drugara u Dubaju, Miloš, pozdravim ga ako nas gleda. Pozdrav za Miloša. Kaže, jedini brend koji preživljava to tamo je Toyota. Ali nije mi jasno. Znaš, sve Toyota. A opet, nema estetike kao Alfa. Nema. Dobro, sad ne pričamo o tom dijelu. Da. Toyota... Dobro, sad ove novi, ajde, imaju šmeka vuku. Gr! Može. Da, podsjećaju me na 150-icu kao da je neko redizajnirao. Dobar izgovor, da. Ljudi, kaže... Ja sam probao sladoled u Nici i u Beogradu, isto sladoled, ista firma, ukus kroz drugačiji, bolji u Nici. Žeks, sredi mi popravku panorame, danas mi nešto zabola na Đuliji. Ali to nemoj da lažeš, Đulija se ne kvari. 307 ljudi je trenutno tu kao Peugeot, Bože me oprosti. 304, dalje smo u Peugeot. Moramo počnemo se svađamo da bi skočilo. Evo, bilo jedno pitanje, ako mogu na brzinu. Naravno. 2.4 dizel ili 1.750 TBI? Dobro. Znači, 1.750 TBI zakon. Bez premca. Zakon. Već smo zaboravili, inače treba da dođe moj drug Steva. Stevo, gasimo live za 5 minuta. A ako si tu u blizini, ja ću dati sad Urošu da vidim Urke, ali možeš da vidiš samo da li je Steva možda ispred, da evo ti telefon. Polako. A mi možemo nastaviti dalje jer ja nigde ne jurim. A vidim da vam je prijatno, raspištoljili ste se, sad je tek počela priča. Žurka, ja. Sad je tek, samo vam treba vode, treba ove vatrene vode i svega ostalog. Stoku djabuke, da. Da li je Twin Spark bolji od V6? Ne. Ne. Mislim da je Twin Spark 8 ventila izdrživ koliko je i V6. A V6, ali to je stariji motor. V6 platforma, po meni, sve šestocilindrične platforme su rasterećene. Ti imaš downsizing koji ti je doprinao tome da ti riknjavaju motori svih proizvođača, jer pod onim novim zakonom o emisiji izduvnih gasova ti kao smanjuješ kubikažu. Tako je. I povećavaš snagu. I šta? Ne možeš da smanjiš, druže, kubikažu, povećaš snagu. Znači, i da to traje u eksploataciji. Može. Kako ne može? Možeš, naravno. V6 u kontekstu neke potrošnje, da, lošije je od Twin Sparka, sigurno. Ali ako ga isforsiraš u kontekstu, ga voziš kao dizela, neće trošiti više od 12-13 litara. Pričam o 3.0 V6 koji sam svojevremeno vozio svakodnevno. A od Twin Sparka, kad već pričamo, neko je spomenuo, 1.8 Twin Spark je jedan od najoptimalnije dizajniranih Twin Sparkova u kontekstu onaj kvadro odnos, znaš, prešli klipa i hod je blizu 1:1, tako da... Turbira se taj motor, ja dobar. Ja recimo taj 1.8 izuzetno cenim kao jedan od najboljih i nisu bile potrebne balanseri za njega, na primjer, dok da na 2.0 idu, a nijedan V6 nema potrebu za balanserima. To odmah govori o konceptu motora da je bolje... Dobro, V6 izbalansiran na zamajcu. Imaćete priliku da vidite u ponedeljak, pakovao sam zajedno sa Mišom OM651 Mečkin, ovaj novi dizel, i vidjet ćete koja je komplikacija u inženjeringu urađena. Ljudi. Mercedes. Ljudi. Mečka koja je ranije, zato smo i okačili pre neki dan 300D Mečkin motor, da bi uporedili nekad automobili i sad. Posle 2002. Evo i Miša, pozdrav za Mišu mog, smatramo da posle 2002. na ovamo kvalitet je drastično opao u svim industriji, u celoj autoindustriji. Kvalitet trapa, kvalitet menjača, kvalitet motora, kvalitet bravica, kvakica, plastika. Znaš, i onda ti uvedu nešto kao, ova sedišta su eko sedišta. Znaš, mi smo pokupili plastiku iz okeana
i tu plastiku reciklirali i napravili sedišta. Ti kupovinom ovog sedišta čuvaš okean, druže. Da, da, novija vozila nisu, da, kažemo, kožna oprema, nego je uglavnom skajčina. I kao, dobro, čekaj bre, ti hoćeš meni ovde da uvaljaš da ja kao čuvam okean, u stvari hoćeš mi uvaljaš, brate, jeftino sedište koje ti izašlo jeftinije od svih sedišta za skuplju cenu meni, kao sam ja neki ekolog, daj bre, ali ljudi dalje se hvataju, pecaju se na tu žvaku, brate. Pecaju se na sve žvake koje postoje danas, ali meni iskreno je najveći pokazatelj Alfe Jeremy Clarkson koji kaže sad ću da uradim nešto što nikad za koliko snima, 20 i nešto, 30 godina nisam uradio. Čovjek dolazi u salon Alfa Romeo i kaže daćete mi crveno. Ali čekaj, Ali čekaj, koje boje treba bude Alfa? Mislim, je li crvena treba da bude? Apsolutno. Apsolutno, ja ne vidim zašto... Zašto ne bi bila samo crvena? Ne, ali znaš šta je fora što na roštilju, da ne kažem skupu, da ne to bilo, znaš, sad si me naučio, šta si me, naučio si me sad. Odskaču mi bele i crne Alfe i plave. Odskaču mi nekako, kapiram, znaš, ja sam održavao gomilu Alfi i retko koja je bila crvena, znaš, ali odskače mi, sve su crne, neke su crne, bele i... Ne ide mi to, znaš, ne ide mi boja na, dobro, na to. Dobro, stvar ukusa, ali nebitno koje boje, Alfa, Alfa. Je nešto, da li vozite sa kožnim rukavicama, Alfa? Pa. Ja sam baš sa mojom suprugom pričao, verovo ili ne, pre jedno 3-4 dana, pošto ona vozi naš kuve više nego ja. I ona mi je predložila kao je trebalo bi mi neke rukavice, roj aluminijum, znaš, ova ručica menjača, znaš, nekad je hladna, nekad je vruća, znaš. Pa uvek je vruća. Bilo, znaš, da bude. I ono kao, pročitala si mi misli kao sledeći poklon. Sledeći poklon bit će taj, bukvalno. Ja imam u kolima da one kožne rukavice, sve, da. Ali ne vozim sa njima, možda bi trebao na volanu Alcantara, pa... Malo se teško vozi kad se ugreje, ali to je za slikanje po skupovima, tako da. Uf, dobri moj, uf, ma, uf, da. Uf. Znaš šta, iskren da ti budem, ja sam ideo plakat kod tog prijatelja, putujte sa stilom, putujte sa Alfa Romeo. I na njemu je kofer koji su ranije godina, ne znam da li sad, prave kožne kofere Alfa Romeo. Znači, kupo si tipa Spidera, i Spidera kupiš i uz njega ide paket opreme, možeš kupiš kofer, kožni kofer, neka oker boja, iako smo mi muškarci operisani od boja, tako da kažem brown. Da, brown. I u tom, znaš, ima kao logotip urađen na koferu, kožni. Izrezbareno sve. I piše putujte sa stilom, putujte sa Alfa Romeo. Normalno Uroš bi rekao putujte sa Fiat stilom, čim ja kažem sa stilom. Ne, možda... Ne asocira malo sa stilom. Ne može, stilo ti je izbije, znaš, stilo je obeležio. Ja sam samo pitao jednu staru u jednoj recenziji Fiat stila, da li znate nekog ko možda zna nekog ko je kupio novog Fiat stila? No, pratio sam to tvoje pitanje. Nema, brate. 156-icu znam razmišlja. Ljude koji su kupovali. Da, znam ih ja dosta. Samo jedna stvar za rukavice. Recimo na Navaku dosta ljudi vidim da koriste rukavice i to je jako dobra stvar i recimo navijam za takvu primjenu svake dodatne opreme koja može da sačuva zdravlje, bezbedno. Volan, evo ga Žeks, volan. Da. Tamo je stvarno poželjno imati ono i posebne patike čak znače dosta. Tako je. Evo, dobro, sat i po vremena, znam. Evo, nisam nijedno pitanje pročitao, znam. Alfa Romeo ima svoj dan na Navaku. Kakva je to priča? Neverovatna priča. Meni neverovatna. Pa da, desilo se to, ne mogu da kažem spontano, ali kako smo pritiskali alfiste nas same, došli smo na ideju kao klub da organizujemo track day u okviru skupa. Dvodnevno skupa, jedan dan je uživanje na nekom mestu, razna dešavanja, a drugi dan je bio isključiv race mode. Znači, trkamo se na stazi, zakupili smo poludnevni termin, bilo je 40 i nešto alfi. Dolazili su ljudi iz okolnih zemalja, iz Nemačke, iz Makedonije. Mislim da je bio jedan, čak Ukrajinac da je bio. Mislim, bio je sigurno jedan, ne znam za dvoje. Došli sa GTA vozilima,
razne naše tuningo Alfe. Bilo je jako, jako dobro i mislim da smo prvi klub koji je uradio tako nešto. Da, da smo zakupili Istorijat toga je u stvari Ada Huja, tako koja je bila tradicionalna za skupove gde smo vozili na Adi Huj. Jedan krug brzi, pa hlađenje, naravno merenje vremena uz nagrade, vođenje programa i to. Međutim, Huja je promenila vlasnika i zabranila je nastupe automobila tamo, tako da... Odavde smo prešli, naterali smo se da pređemo tamo. Željko i ekipa su digli pa, to, kažem. Pa ekipa, bilo je i pre nas, svi smo zajedno napravili, sad da ne istačenju nikoga, posebno prethodni drugari koji su upravili klubom, mi sadašnji, svi smo zajedničkim snagama napravili track day koji je bio izuzetno uspešan. Za nas je to bilo onako malo pakle ritam, ali smo izgurali i bili su svi zadovoljni. Dosta smo sarađivali isto sa Fiat Srbija automobilima, koji je praktično i zastupnik za Alfa Romeo brand. Svojevremeno kada je bila, recimo, kad se pojela Giulietta, oni su organizovali par nekih brzih krugova na Navaku i onda su u okviru toga najbržim alfistima Alvirović mlađi je provozao trojicu najbržih u 4C. Ja sam jedan od njih. Znači, to je bolid. Da. Bolid. Ta tesna saradnja je jako zanimljiva i za svaku pohvalu. Odlično. Ljudima koji kapiraju onak. Ljudi, sat i po vremena. Znam, da. Baš je lepo studio, prijatno. Hoću da ispoštuješ još. Nema poente, vidi. Znači, nema poente. Mi smo pričali svoju priču. I zato mi je baš drago. Hvala vam što ste bili gosti, što ste doneli poklone. Naravno. Što sam od vas dobio uzajemno poštovanje i ljubav, što ste me naučili i učite me novim stvarima, što mogu da budem ponosan, što sam deo tako neke zajednice i u ostalom što ste došli u prvi, a nikako poslednji live. Mi se nadamo i dalje uzemnoj saradnji. Tu smo možda u drugoj postavci, da još neko kaže neku reč novu. Naravno. ne bi da vređam, ali meni ovo odgovara. Dobro. Vidjet ćemo, da. Šalim se. Uz dogovor svih nas, naravno, ne odlučuje nikad jedan. To je zajednica uvek koja odlučuje svemu, tako da ne idemo van granica, niti je klub ispred pojedinaca. Mislim, opet ponavljaju to sekta, to je klub koji svi poštujemo i... Da kažemo, mi smo gajimo, u ime. Negujemo. Tako da. Laki, hvala ti puno. Tebi hvala na vremenu. Na tome što si nas prepoznao. Željko, hvala ti. Uradit ćemo veliki servis na Meganu, nije problem. Megan je urađen, imamo za Alfu neke druge. Dobro, nema problema. Ljudi, kao i uvek, moram da vas podsjetim da postanete novi članovi Vozi aplikacije. Skinete aplikaciju, postanete član, ne budete lenji i aktivirate neke od paketa jer je krenula sezona Vozi RS, Vozi Evropa, Vozi Evropa Max. Prednosti i pogodnosti možete vidjeti na mom Instagramu, ovdje u pinovanom linku i u opisu ovoga profila. Zapratite Alfa Romeo ARCS na Instagramu, YouTube kanal. Nismo aktivni na YouTube-u, toliko ima klipova. Alfa Romeo Klub Srbije. Klub Srbije na YouTube-u. Mi se vidimo u nekom sljedećem live-u gde ćemo pričati o nekim drugim stvarima, možda sa nekim drugim ljudima iz Renaulta, iz ne znam, Kije, iz Honda. Iz Honda Klub Srbije, interesantno. Da, automobil na kome sam za 12 godina samo menjao ulje i filtere. I normalno, zapratite priču i vidimo se u nekom sljedećem klipu. Ćao. Izvini. Da? Samo da pozovem drugare. Da. Na ovogodišnji skup ili, kažemo, roštilje 15. Čekaj, maja. Čekaj, definiši, je li skup ili roštilj? Da, roštilj, čovječe, roštilj. Dobro. Hoćemo se skupiti. Ali je veći nego nečiji skupovi, dobro, ajde. Ne, ja to nisam rekao. Ja sam rekao, dobro, ajde. Evo, unoši vatru, čovjek, stavno. Piši na mene, ja sam rekao, dobro. 15. maja na Košnjaku, već na standardnom mjestu, bit će naše roštiljanje prolećno. Pozivamo sve ljubitelje automobila. Naravno, Alfiste i međunarodni skup je u septembru. Pratite dešavanja, stranicu i ovim putem pozdravljamo sve Alfiste svih okolnih država iz gradova Srbije. Hvala što ste nas pratili i gledali. Hvala puno, Željko. I sve ljubitelje automobila, pre svega. Generalno, a najviše Alfe. A najviše Alfe. Pre svega. Najviše Alfe. Urke, gasi stream.